Hoćemo li na koncert sutra? Kakav koncert? Hristić diriguje, dirljiva stvar. Sutra? Da, sutra. Aha, ne. Sutra idemo kod Polačeka. Ko? Svi? Svi idemo. Dobio je gramofon. Naš Pika Polaček neće u koncert. Ne vredi to ništa, nek ide u cvet. Šta će meni, diče on, opera mi Sarizon. Možemo i kod kuće provesti večer. Ja imam kući a gramofon taj vam ima jedan. Baš fini mikrofon, kada uvučem ja u njega iglicu, on tada zazvrči vam čudnu pesmicu. Ja imam tu baš finu iglicu, on tada zazvrči vam čudnu pesmicu. Naš Pika Polaček zove Anicu, iza ćoška ima lepu sobicu. Ona kaže neću ja, nisam ja budala. Onda će haj pođi ti, ja ću svirati. Ja imam kući a gramofon taj vam ima jedan. Baš fini mikrofon, kada uvučem ja u njega iglicu, on tada zazvuči vam čudnu pesmicu. Ja imam kući a gramofon da uvuči vam čudnu pesmicu. Naš Pika Polaček oženio se, sad pere